hoje. Chorar no Vaca Praça. Dobro jutro, dragi ljudi. Pogledajte šta pijem. Kafu sa bademovim mlekom. Konačno, znači odmah mi je bolje počeo dan. Ana mi stiže za 2 minuta, bukvalno. Silazim dole po nju, donosim i jelku. Jako sam uzbuđena zbog, čini mi se, 2 dana koja ću provesti sa njom. Ne znam tačno kada se sutra vraća. Sve u svemu, ljudi, meni stižu i sestra i jelka. Ljudi, meni je neko pozvonio. Možete ponovo? Ko je ovo? Baš me zanima ko mi to dolazi, ljudi. O, ovdje da mrazica, Anika, ja Erika. Ja sam donijela jelku, čula sam da je neko naručio. Hvala, sekice. I žute ruže, jedne od mojih omiljenih. A nisu omiljeni. Pa, stalno variram. Izvoli. I pokloni i božični. Švedske pokloni. O, Ana bila u Švedskoj. Za mačkice. Hoćeš ti to moći da uneseš? Da. Hoćeš da ti ja pomognem? Stigla jelka! Stigla jelka! Zamislite kakva će zabava tek biti sa Norom, pošto je luđa od tibe. Da li smo se mi to prisjetili jelke i svih zadovoljstava koje ona pruža? Nora, šta je to? A nisam je još ni izvadila. Ljudi, vidim ja mirne što Nore nema. Ona je izvukla pitu s mesom koju je meni moja baka poslala. Ajde pa jedi sad, šta si sad postidela? Pogledajte vi šta je ona uradila. Ja vidim, ne interesuje je jelka. Pa ja nemam reči, moja baba bi sad nervni slom dobila. Bukvalno isterala bi nas iz kuće da se ovo desilo kod nje. Draga Tibo, prošle godine kada smo imali ovu jelku, mislila sam da si dragi Tiba. Znači, ipak imamo još jednu razliku. Pored toga što imamo 3 mace, imamo i 3 ženke. Draga Tibo, sad ćeš da se skloniš odatle jer jelka ide na terasu. Odmah! Tibo! Evo, ja sam celu noć zavijala pitu s mesom i da poslužim moju sestru. Hvala, sekice. Moja domaća pita s mesom. Ajmo, prijatno. Dati recept. Može recept u opisu? Biće u opisu videa. Kad meni Ines kaže, Ana, nemoj se mnogo šminkati, ja se neću šminkati. I onda se desi ovo. Da Ines ima pink senku na očima. Ne. Ne želim ovaj haos, Ana, ovdje se vidi. Kod tebe je haos? Zbog tebe. Uopšte nije, zbog mene. To sam sve što vidite, to sam ja napravila. Ja ne podnosim, meni je ovo stvar napred panike, ja volim red. Ana, ja sam ovo dobila juče u prodavnu. Znam i da sam da se dobije. I evo, ja sad kažem, ako ti si valjda srećne ruke, nema veće sreće nego biti moj rod. Ukod se prazno. Kako ti dobro grebeš. Grebaju mi pare. Bar kod, znači nismo ništa. Na sto, kaže ona, na sto. Uopni, slani. Nešto pečeno, kikiriki. Dobili smo. Kikiriki. 50%. Na 200 grama kikirikija. E, hvala vam. Puno, ovo ću joj poklonim tebi, Ana, sad 20. januara za rođendan. Ne mogu. E, dobiješ unaprijed poklon. Ne želim. Izvoli. Hvala. Izvolite. Hvala. Jao, ljudi, stigle smo u Knez Mihajlovu i obožavam ove bombonice, lizalice. Nekako, ne znam od kada je ovo počeo kod nas da se prodaje posljednjih godina i bukvalno mi je predivno. Anče, se tebi sviđa? Šta bi voljela da ti sekica kupi, a da je slikaš ispred? Sećaš ovo kad smo bile male, ispod jelke. Nikad nisam voljela to da jedem. Jes. Nisam. Je li ovo nešto kao Harry Potter? Sve. Mene sve podsjeća na Harry Pottera. Kupit ću ti šta god želiš. Samo biraj sekice, pošto treba da me slikaš. A ovdje imamo... E, ja volim one maline, Ana, i kupine. Eto, ti meni to kupi. Da, i baloni su tu. Ljudi, je to ruski car opet otvorio? Ja predugo nisam bila u Knezu. Ana,
Jesi ti sjećaš kad sam ja te vodila u Ruski car, bila si ovako mala? A vidite Anu, ljudi, ovo je ekskluzivno, Anin dečko. Ana, ko je onaj momak s kojim sam te snimila? Svi me pitaju. Ko te pita? Svi. Niko ne pita što je rekao Zoran. Da. Bojim se loptice. Ana se boji ove loptice. Znate, ona će radije ići pored ovoga. Ja čuješ muziku? Negde. Ova djevojka baš fino peva, a ova druga fino svira. Na kraju. Ana, koja je tvoja omiljena božićna pesma? Jingle Bells. Jao, moja baterija će crći, ja nemam rezervnu. Ja nemam reč. Uglavnom, ljudi, meni je crkla baterija na kameri, to jest možemo još malo da se snimamo. Naredni snimci s Knez Mihajlove, koja je trenutno najlepša, bit će s mojim telefonom. Jesi ti sad sa onim dečkom u vezi? Subscribe na baka prasi. Ćao. Jel vi znate ko sam ja? Ja znam, Ana zna. Znam. A ko si ti? Ja sam Ines Klara. Moje? Ines Klara. Ti snimaš za YouTube? Snimam ja za YouTube, vidiš kamera mi. Svi se subscribeujte na njen kanal. Svi se subscribeujte na njen kanal brzo. A sad učestvuješ u klipu. Dragi ljudi, kao što vidite, Ana ne moraš me zoomirati. Meni je Christmas time definitivno zvanično danas počeo. Ali, kad se nalazi ispred tržnog centra Rajićeva, ja sam turistički vodič, ali stvarno hoću da vam kažem da je on to savršeno za fotke. Sve devojke koje vole da se slikaju, da rade neke outfit fotke, ovdje možete iz šarena se obučiti i dobijete divnu Christmas, kupite Christmas festival fotku. I da li se sjeća neko od mojih vernih pratilaca prošle godine vlogmasa i ovog džempera i ove senke na očima, kako sam ih tada bila iskombinovala, do duše za prvi dan vlogmasa. Baš su lepi ovi tržni centri, ovako ukrašeni. Mogu vam reći da nikad lepše nisu bili. Ona je bi ovakve svetiljke. Hvala ti, snimljeno je da ćeš mi kupiti, da znaš. Anči, hoćeš moj džemper? Ne. Ja sam obsednuta mojim džemperom. Nisi pala. Na koje sam te vodila? Ali me nisi uspjela odvesti. Ali nismo mogli da sedmo. Ovako je i moje. Ines. Jesi ti sad, ono, ispraznio ti se aparat, pa te sada ja snimam, ja sam kamerman. Jesi ti to vidjela od bake prasete? Da, i sad si moj lični kamerman. Znači imaš platu. Dovoljno ti još su u mom drugošću. I ljudi, stigla su nam pića, ja pijem strawberry margaritu. Ana, kako se zove tvoja pićenica? Just a flower mama's. Okej, živeli, jel ti se sviđa? Pa tebi se ga slaži koktel uz nokte, pogledaj. Sam se izrudila da sve bude u tome. Ajde, vidimo kakav je. Ajde, da vidimo. Savršen letnji koktel. Hvala. Ljudi moji, šta je ovo? Dakle, rekli su vam da ovdje čista vanila, banana i kako je rekao, topljeni lešnice. Ne, karamelizovani lešnici su nas. I evo lešnika. Ines, šta ćeš ti prvo da sipaš? Ja idem po redu, a voljela bi da ti to su jako lepo usiniš i neću praktično da napravim ljudi jedan savršen obrok. Jedva čekamo da vidimo. Dakle, šta prvo treba da uradite kod ovakvog obroka? Prvo izaberete koje sastojke želite, ja želim sve. Tako da. Otkud to? Prvo sipam ovu vanilu, ako možeš malo da namjeri. Kako se to zove, to pire od vanile? Ne. Nema? Pjur vanila. Sad si naučila. Da. Vidite ljudi, to se praktično ovako sipa, ali ovo je slado. Još je interesantno, sam ja u decembru naručila hranu koja je za leto. Ajmo sad to da izravnamo nekako. Ajde. Ti dobro ravnaš. Da. Sljedeća stvar, želimo malo banana. I
Jao. Ide u pravilan krug. A? Kakav krug? Kvadrat, ja bih rekla. Zatim, lešnici, dragi ljudi. Karmelizovani lešnici. Karamelizovani. Ja kažem karmelizovani. Karamelizovani. E, Ana, ti mene uči srpski jezik i gramatiku. Je li to pirelac, Malina? Mislim da je Malina i Pupina. Evo, vidite šta ću ja da uradim. Ja bukvalno mogu da idem... Kada praviš svoje ovsene? Ja mogu da idem u kulinarske... Odlično si obradila. Možeš u kulinarske da ideš. Vrati opet. Malo jače protranje. Da, moj omiljen ideo. A nije, moj omiljen ideo je vanila. Ali, dakle ljudi, ovdje dajte svoje kreativnosti na volju. Jes je Picasso. Danas nemam dobre reakcije. Primijetili smo. Wow. Kako dobro. Juuu. To je to. E sad, za kraj. Možete još... Da srušite. Ne znam kada ću god raditi. To je to. Wow. Ja sam napravila jedan savršen dezert, dragi ljudi. Mislim, ovdje tebi treba da platite ovdje račun jer si ti napravila. Pokušat ću da uhvatim sve. I vanilu, i čokoladu, i bananu, i malinu. Ajde. Da sada kreće... Odlično. Tebi je napravila. Ne, ja ću sama. Ne, si nemaš novu bebu ili ona je ista od Jimmy-a još? Mala beba. Sad nosiš macu u stomaku. Jao ljudi, koliko je meni sada lepo. Bukvalno kada vidim ovako ukrašen grad, meni ne znam, svanulo mi Ana, bukvalno meni nije ni hladno. Svanulo je. Da, a zar nije lepo Ana, mislim stvarno. Pogledaj, i prodavnice su čak ukrašene. Vidi ovaj čovjek, a ne, nije to, visi samo. Ana, pitala si me šta je iznad nas. Ovo je iznad nas. Zar nije prelepo? Ajmo na ovu stranu. Dok postam je prekinuo video. E, jesam iz Francuske, malo sutra. Ljudi, suši je stigao. Ja sve nešto mislim da je meni ovo malo. Šta ti misliš, Ana? Tebi, znači sam ja ne jedem. Nije, ali nekako... Bože mili, ja pojedem ovo sama. I kao ovo je tu malo za Anu, a malo i za mene. Imam SOS na telefonu. Ljudi, ne vjerujem da vam se opet snijem telefonom. Da vam objašnjam zašto. Ana, kao što vidite, se pravi ovdje važna. Ona jede sa štapićima. Ja sam seljančura. Ja jedem sa viljuškom. Ja jedem uvijek. Ja uvijek sa viljuškom. Mislim, u Amsterdamu kad sam bila, terali sam den sa štapićima i jela sam. I pokazala da znam. I si preživela. Jesam, ali ja više volim sa viljuškom. Ana je YouTuber. Ana glumi jednu ženu što tako jede. I snima se. Aj, Dana, ti ja ne pratim. Ja kao ona pijem vodu. I onda ovako. Bravo! Da li da vam kažem šta gledamo? Kažem. Moju omiljenu emisiju. Ana je prevrtala očima, a onda je bila u fazonu pa nije loše. Što smiješno. Znate emisiju Provodađija? Kako ne bi znala, ko to još ne zna? Ide na Happy televiziji, ja obožavam tu emisiju jer sam ja u fazonu. Uvijek ima nade za mene. Ako se ja ne udam, ne nađem nikoga, ja ću se prijaviti tu. Mislim, realno, ko ne bi želeo da živi negdje na planini, s nekim muškarcem, nije mogao da nađe ženu, živi s mamom. Da li radi u rudniku, da li radi obrađuje zemlju, da mu ispada vasabi kao Ani, sve jedno. I on bi mene dočekao otvorenih ruku i otvorenog srca. Otvorenih, raširenih ruku. Raširenih.
Mačka voli dede suši. Gledajte vi ovo, losos odmah. Do pre dva mjeseca na ulici. Sada jede losos. Kao šargarepu. Jeste mačka ne jede šargarepu. Ljudi, Ana je odustala, ja nisam. Ana je dokazala ovim da ja mogu da pojedem više suši od nje. Ana tako priznaje. Moje lice dalje nije u najboljem redu u tom jednom delu. Već neću više da vam ga snimam, snimila sam ga 1000 puta. Tako da sam ja rešila da ja danas probam ovu masku od The Body Shopa, dakle načinjem je prvi put, nije mi bila ona u planu za vlogmas, nego ona sa pirinčem. S obzirom da znam koliko ovu masku hvale baš za problematičnu kožu, hajde vidimo da li će meni da pomogne. Purifying Glow Mask od uglja sa Himalaja, nadam se da sam dobro rekla. Ja ovu masku nisam kupila ovde, pa nemam ništa na srpskom, a i ne vidi se baš ovde, tako da pronađite na Body Shop on sajtu, sigurna sam da imam mnogo toga o njoj. A nakon toga ću da stavim ovu masku koju mi je jako puno ljudi hvalio na Instagramu. Tako da eto, ja sam je uzela u Liliju, pre ne znam koliko. Ladno sam i juče imala od kokosa i sada. Mogu vam reći da je ova maska prilično jaka, znači zateže me, pecka. Bukvalno osjećam blago peckanje ovde oko nosa, oko usana, ali meni se jako sviđa to, što znači da maska baš deluje. Neću je držati duže od 10 minuta, uvek kada probam neku novu masku držim je ako treba čak i kraće od preporučenog, jer prosto ne znam kako će moje lice da odreaguje. Ana je legla, meni duša spava, tako da mislim da se ovde odjavljujem. Advent kalendare otvaram sutra i sutra, kako znam i umem, otvaram Body Shopa. Ova maska u odnosu na jučerašnju ima blaži miris kokosa, ali mogu reći da je ova nekako baš lepo legla na lice. Nema onog, ona juče malo klizira onako vodica iz maske, ovo baš lepo sve leži. Tako da eto, to je neki prvi utisak, vidjet ćemo kako će mi koža biti sutra ujutro. Ja samo vidim da meni otiču kapci od soja sosa i samo se nalivam vodom i sokom, poludeću. Uglavnom, ljudi, otišla sam da spavam. Vidimo sutra. Laku noć.